Dobar dan, dobrodošli. Pratite novo izdanje emisije Između redova. Moj današnji sagovornik je Hadži Ivan Redi, arhitekta i predsjednik Saveta za kulturu. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam što ste odazvali poziv u Belimi televizije. Dobar dan, malo dopuna. Savet za kulturno stvaralaštvo grada Niša. Kulturno stvaralaštvo grada Niša, dobro. Ali opet, dakle, to vezano za kulturu. Pričat ćemo svakako i o kulturi, ali pre toga želim da čujem vaše mišljenje s obzirom na to da vi živite na relaciji Niš-Grac i da napravimo malo poređenje između ta dva grada, mada su oni u nekom smislu arhitekture neuporedivi. Ali, s obzirom na to da se ovih dana u Nišu otvara pitanje održavanja grada, čistoće grada, grad Niš je zarastao u korov, mnogo problema zaista. Još uvijek nismo rešili neke elementarne stvari poput toaleta u gradskoj tvrđavi, toaleta u parku Čair. Da li smo mi daleko od nekih kulturnih dostignuća i nekih većih stvari ako mi nismo rešili neke elementarne stvari? Da, teško je naravno porediti Grac i Niš. Uz jednu napomenu, ja sam od pre 3 godine stalni žitelj Niša. Dakle, sa Gracom održavam samo povremene kontakte, zato što su moje deca... Ali koliko često putujete tamo? Pa možda 2 puta godišnje. Relativno retko, ali je u savremenu tehnologiju moguća brza komunikacija sa decom. Elem, ja mislim da Niš može da bude bitno drugojači nego što ste ga vi sad oslikali sa nepokošenim travnacima, sa gomilama smeća i tako dalje. Međutim, potreban je jedan rad koji počinje vrlo rano. Vrlo rano u odnosu na populaciju. Dakle, ja znam iz iskustva iz Graca da su oni sa odvajanjem džubreta koje nastaje u domaćinstvo, papir, metal, staklo, bojeno staklo i tako dalje, počeli vrlo rano. Počeli su praktično od predškolske uzrasta, od vrtića. I to vrlo intenzivno. I najbolji ekolozi u Austriji, odnosno u Gracu, bili su zapravo ti mali klinci koji su tamo neke 89. godine se upoznali sa značajem razdvajanja smeća. Mi, nažalost, to ne radimo. Mi smo vrlo tu kratkoročni i idemo u pojedinačne akcije. Medijana očisti 5 velikih đubrišta na periferiji grada. Govorimo o deponijama. I deponije koje, nažalost, postoji takva kategorija ljudi kojima ništa nije sveto i koji ne razmišljaju o drugima, ne razmišljaju pogotovo o ekologiji. I ili objavi jednu lepu knjigu o ja čistim ili ja radim i tu se završi cela priča. Ne. Ekološki problemi su dugoročni problemi i moraju se dugoročno rešavati. Treba početi, kao što rekoh, vrlo rano, treba početi u obdaništu i konsekventno svaki uzrast edukovati i onda čekati 10-15 godina da dođe do pravih rezultata. U međuvremenu, ne treba naravno pustiti stvari da teku. Da li kaznena odredba treba da bude strožija? Tako je, to je druga mera. To je ona koja deluje sada i odmah i ovde. Ovo je dugoročno, ovo su kratkoročne, česte intervencije društva. Nedopustivo je da i građani, i ja, i svi mi prolazimo pored nekog koji je zavrljačio kesu sa đubretom i da ne reagujemo. Dakle, građanska inicijativa... Očekujete od nas da pozovemo komunalnu policiju? Naravno, naravno. Ne zbog mene, nego zbog nas. Osjećaja pripadnosti jednom gradu koji volimo, ako ga volimo. A ja mislim da veliki broj Nišlija ipak voli ovaj grad. Ali je potrebno više samoinicijative u svemu tome. Dobro. I u svakom slučaju, kada govorite o klasifikaciji otpada, verovatno i da ljudi novčano budu motivisani, da njihovi računi budu umanjeni zbog toga što su, je li tako... Naravno, tu dolazi samo po sebi, znate, to je taj sistem se vrlo lako može u okviru komunalnih organizacija uspostaviti. Naravno, potreba su inicijalna sredstva. Naravno, potrebna je i edukacija stanovništva. Znate, ja živim tu u centru grada
Momčila Popovića, broj 4. Čekajte, vi ste baš sredili tu Balkansku ulicu, vi ste učestvovali upravo sa mladim ljudima, ali ta Balkanska ulica je baš bila tipičan primjer za ovo o čemu mi govorimo, s obzirom na to da je to bilo smetište. Imali ste kontejnere prazne, a pored kontejnera imali ste smeće, što dovoljno govori o nama kao ljudima. O jednom broju, ne bih generalizovao. Dobro, nećemo generalizovati, da, upravo ste, da. Da. Postoji jedna kategorija ljudi kojima ništa nije sveto, kao što rekao taj lepi izraz u odnosu na druge, u odnosu na svet. U toj ulici gde ja živim su 4 kontejnera. 4 zgrade gravitiraju tim kontejnerima. Imamo i nekoliko prodavnica. Znate, te prodavnice ili ne znaju, ili ih niko ne kažnjava, oni celu kutiju od frižidera ubace u kontejner. Znači, onog sljedeći koji dolazi, to se prelije izvan kontejnera. Ne postoji način, mi smo pokušali kao stanari da intervenišemo, ali jedino komunalni inspektor može da interveniše i da kaže: gospodo, iz te i te prodavnice sljedeći put vi ćete kažnjeni. Tako je. Ali edukacija i nikad dovoljno obrazovanje. Da se sada malo orijentišemo na uređenje gradske tvrđave. Evo, vi verovatno odlazite tamo često. Da li se i vi slažete da ona nije u dovoljnoj meri iskorišćena? Iskorišćen je tek onaj početak gradske tvrđave, ali ima naznaka da će biti to sređeno s obzirom na to da će se upravo pijaca premestiti na OTC, pa će samim tim biti otvorena i Beogradska kapija. Ali generalno, kada dođe turista, šta on može da vidi? Tvrđava se nalazi u teškom stanju, mogu da kažem, bar za mene i za moje procene. Zašto je to tako? To je jedan opet sistemski zahvat. Znate, tvrđavu ne možete kratkoročno da rešavate. Ona je nastala u jednom drugom vremenskom periodu sa drugom namenom. Mi sad pokušavamo da je dovedemo u 21. i 22. vek. Pitanje je metoda. Pitanje je naših mogućnosti. Pitanje je konačno vlasništva i organizacije. Ja sam bio iznenađen da niko nije mogao da mi kaže da li postoji neko ko upravlja tom tvrđavom. Jer znate, da bi u nekom domaćinstvu rekli: vidi što su lepo sredili baštu, vi morate da znate ko je domaćin u toj zgradi. Tako i ovdje. Znači, moralo bi se da se zna ko je titular, koji vodi računa o tome. Možemo li malo da objasnimo gadosima kako to trenutno funkcioniše u praksi, odnosno nekoliko godina unazad, ukoliko treba da se obave neki radovi, vi prosto ne znate ko je nadležan, da li je nadležan grad Niš ili možda neki republički organ, odnosno republička institucija. Je li tako? To je problem. Nemamo titulara, jednostavno. To je jako važno za takav značajan objekt koji verovatno je jedan od najkapitalnijih objekata za Niš u sferi turizma. Naravno, ne treba isključiti Ćele kulu, Medijana manje, pogotovo što je već konstantno godinama zatvorena. Otvor je par dana, pa je onda ponovo zatvoren. Zar to nije najveći propust grada Niša? Pa to je jedna od sistemskih stvari koje je potrebno brže i efikasnije i odlučnije, rekao bih, rešavati. Znate, u tvrđavi sam naišao, recimo, u desnom delu iza letnje pozornice, da su počeli da se prave nekakve stazice, bez ikakvog smisla sa okolnim terenom, koje nisu vodile nigde, one su bile same sebi smisao. Jedna je stvar što one, pita se čovjek šta se sad želi sa tim. Znate, u svemu što radite, mislim da treba tražiti smisao. Zašto ja nešto radim? Šta je moj cilj? Šta je produkt koji hoću na kraju da imam? Jel, da bi mogao da izađem na tržište, bilo kako. Ja sam gledao to i nisam shvatio šta je cilj tog kopanja tih staza tamo. Osim toga, način izvođenja, kako se izvode ti radovi, to su katastrofalni radovi, to su bačene pare. Bačene pare. Ako inače izvodite radovi tamo? Nemam pojma, nema table, nema oznake gradilišta i pretpostavljam da već to duže vremena stoji tako. Šteta za novac koji je tamo uložen. Ne vidim smisao, vidim loše izvođenje. Čemu sve to služi? Ja to ostaje otvoreno. To je, opet se vraćamo na onu kontrolu, znate, edukacija i kontrola i sankcionisanje. Ja ne znam ko je to kontrolisao. Mi imamo niz institucija koje se bave nekom kontrolom,
ne znam da li su one to videle ili nisu. Ja se spremam da napišem jedan tekst na tu temu, baš upravo vezanu za tvrđavu. Ali vidite, vi ste pomenuli arheološko nalazište Medijane i to je zaista tužno da je upravo to nalazište tokom godine češće zatvoreno nego otvoreno za posetioce, a ipak je to nešto što je obeležje grada Niša i stalno upoređujemo arheološko nalazište Medijana sa Viminacijumom. Je li tako? I sa Koraćem, koji je napravio zaista od toga turistički spektakl. Zaista i brojni turisti obilaze upravo Viminacijom. Ovde zaista postoji veliki, veliki problem u upravljanju tim arheološkim nalazištem s obzirom na to da godinama unazad mi nismo mrdnuli, a da ne govorimo o tome da smo 2013. godinu najavljivali kao spektakularnu godinu kada će upravo i to arheološko nalazište Medijana biti spremno za posetioce. I te godine je upravo bilo zatvoreno. Pa jeste. I ove godine će biti zatvoreno. Dogodio se jedan nonsens da je onako ogromna konstrukcija čiji smisao ja dovodim u ozbiljnu ovako sumnju. Mislim da to za Medijanu nije pravo rešenje, ali dobro, to je tako kako je. Ali da se dogodi da se ta konstrukcija napravi tako da preseče krov od zgrade, odnosno one zgrade u kojoj se nalazi jedan mozaik i par artefakata, to je van pameti, znate, mislim. A pre toga ste napravili portirnicu koja je krajnje luksuzna, a vama objekat ne radi. Znate, onda se opet postavlja šta je smisao toga, zašto ja to radim, šta ja hoću time da kažem, koju ja poruku šaljem. Mislim da se i to može vrlo lako i vrlo brzo i vrlo efikasno, ali moraju nadležnosti vrlo jasno da se razlače. Šta je Republički zavod, šta je Niški zavod, šta je gradske institucije, Zavod za urbanizam i tako dalje. Ali ja verujem da se negde građani u ovom trenutku pitaju pa ko je generalno nadležan i kako to inače funkcioniše u praksi. Mi konkretno nismo upućeni. Mi mislimo ovako, raspiše se tender za najbolji projekat, onda se na tom tenderu izabere projekat koji je najbolji. Ko kontroliše uopšte da li je taj projekat najbolji i da li on neće poremetiti ostale uslove na terenu? Na koji način to funkcioniše u praksi? Kako to izgleda? Evo, vi ste arhitekta. Pa ne znam. Kako je bilo u vaše vreme, kako je sada? Kako je moguće da imamo ovakve stvari? To se razlikuje od teme i mesta i mnogo je faktora u igri kad se govori o konkursima, znate. Postoji jedno načelno pravilo kad se radi o objektima od posebnog društvenog interesa, dakle ono što je od velikog interesa za grad da se radi putem konkursa. Evo, navešću recimo jedan primer, ulica Pobedina, odnosno Kralja Milana, odnosno Maršala Tita, kako se sve zvala u prošlosti i sadašnjosti, je rađena putem jugoslovenskog konkursa. Objekat Kalče je rađen putem jugoslovenskog konkursa. Regionalni centar koji, nažalost, to možemo opet celu emisiju da napravimo šta imamo između planiranja i realizacije. To imate takvu strašnu divergenciju da je to katastrofalno, znate. Jedan odličan primjer, evo upravo ovo zadnje što sam rekao, to je Reoski centar 2. To je prostor Parka Svetog Save. Nekom priliku ću vam pokazati kako je izgledalo prvo nagrađeno rešenje i voleo bih da vas kao laika, kao građanina, pitam da pronađete bar jedan objekat koji je realizovan po konkursu. Evo, da ostavimo otvoreno, ali ja ću vam ipak reći, ništa od toga nije realizovano. Za muzej koji smo imali tu i za objekta postojećeg muzeja, odnosno Simfonijskog orkestra, između Skopljanske ulice, Davidove ulice i Kojela Srpskih sestara. To je oslobođen pre mnogo godina jedan veliki prostor za objekat javne namene, za kulturu, za dvoranu, za eventualno i hotel i tako dalje. Šta mi danas imamo tu? Imamo jednu ogromnu zgradu, enormne spratnosti za taj milje keja. Izgubili smo jednu veliku šansu da grad dobije ono što mu je potrebno. Jer simfonijski orkestar sa svojom dvoranom je daleko ispod bilo kakvog nivoa. Ta dvorana Dušice nema ni foaje, ni toalete za posetioce, ni garderobe. O čemu mi onda pričamo?
Imamo vrlo kvalitetne muzičare, ja ih slušam sa velikim zadovoljstvom, bilo u okviru orkestra Impresija ili u okviru simfonijskog orkestra ili u okviru Nimusa ili bilo koje druge manifestacije, a pitam se, Bože, kako je to moguće da tako dobri ljudi u tako nemogućim uslovima stvaraju? Znate. Neverovatno. Dakle, kao i u mnogom čemu drugom, mi imamo izvanredan ljudski potencijal. Ali loša organizacija, tako? Ali nedovoljno dobru... Management, da. Pa, možemo tako znate, da formulišemo. Znate, ako vi niste uspeli da obezbedite toalete, ja ne znam šta je... Osnovni je. Moramo da napravimo pauzu. Gledamo reklame pa se vraćamo s ovim. Reklame. Dobrodošli natrag. Pratimo se između redova. Od ovog trenutka otvaramo i brojeve telefona za vaše pitanje. Da se sada malo, gospodine Redi, orijentišemo na kvalitet kulturnih manifestacija. Kako ih vi ocenjujete? Može li to bolje i više? Ili je to toliko tako? Pa, dobro pitanje. Znate, ja... Što kažu, propad ovih dana posvećujući raznorazne kulturne manifestacije. Noć muzeja. I Noć muzeja pogotovo. Naravno, tu sam uspeo na 4 manifestacije, onda sam spao s nogu i onda sam morao da odem kući. Ali redovno posvećujem i sve druge. Od dečijeg centra u Čairu, simfonijskog orkestra, likovne galerije u Tvrđavi, Niškog kulturnog centra gore kod Amerikanca, privatne galerije, izložbe. U principu mislim da ima jako mnogo ovaj. Naravno, ja sam kao arhitekta kompetentan za arhitektonska pitanja. Sve ostalo doživljavam kao i svaki građanin Niša. I mogu da vam kažem da sam ja zadovoljan. Taj nivo meni odgovara. Programi koji se nude i oni mi odgovaraju. Izložbe koje se nude su vrlo lepe. Evo, skoro je bila izložba u galeriji Srbija vezano na temu Sićevačka kolonija. Vrlo lepa je jedna retrospektiva radova koji su nastali nekada u toj koloniji. Jedna fina stvar. Dakle, po mom mišljenju ima dovoljno, znate. Pitanje je samo koliko želite da se angažujete. Evo sad nas čeka nekoliko manifestacija enormnih razmera, kao što je Nišvil, kao što će biti internacionalne horske svečanosti, da vome, filmski susreti su sljedeće godine ili i ove godine. Da, horske svečanosti će biti na letnjoj pozornici. Na letnjoj pozornici. Da li je tačno da ste vi projektovali letnju pozornicu? Ne, nisam. Ja sam uređivao pre mnogo godina letnju pozornicu, tadašnju scenu sam ja uradio, praktikable sam uradio. Uradio sam u to vreme prvo to savremeno gledalište, uradio sam spomen obeležje na koje sam pogotovo emotivno vezan i drago mi je kad odem, znate, ja ga uvek malo pomilujem, jer evo i posle skoro 40 godina ono je još uvek intaktno, lepo izgleda, nema grafita, nema ničega. I to vam ostavlja jedan lep utisak. Za razliku od jednog drugog čina koji sam uradio za moj grad, a to je spomen česma Sveto Trojstvo na trgu Patrijarha Pavla. Ne kažemo preko puta Lutkarskog pozorišta, možda ne znam si... Tako je, bivši trg Radnička saveta za starije sugrađane. Znate, bio sam tužan. Uložio sam 2012. odnosno 2013. sve svoje resurse da tu česmu podignem. Znate, ona je koštala 7000 eura i donešena je iz Austrije. Danas se ona nalazi u povređenom stanju. Znate, odvod vode je zapušen, bela rizla koja je simbolizovala jedan oreol oko svega toga je tragom nestala. Mali šimširi koji su označavali put gospodnje su također delimično sklonjeni. Od prošle godine česma nije oprana od kamenca. Jednom rečju, znate, voda sad curi preko trotoara. Inače, to mesto je omiljeno mesto.
tu do pozne jeseni, od ranog proleća imate penzionere, mlade ljude, zaljubljene ljude koji tu sede i uživaju. Čak mislim da je mali broj kupica, da bi trebalo postaviti još koju kupicu. Pa samo su dve, da, ali verujem da bi bilo više zainteresovanih. Ovako intimnije, pa sedno. Aha, dobro. Imamo gledalca na liniji. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Pa evo, ja sam teo nešto da vam kažem u vezi ovog čišćenja grada Niša. Izvolite. Pa evo ovako, vi spominjete JKP Medijanu. Ja sam bio radnik JKP Medijane i ne treba nju optuživati. Evo u čemu je problem. Znači, svi resursi postoje da grad Niš bude čist. To nema govora da nečega nema. Šta nedostaje? Nedostaje samo organizacija. Nju niti je ko napravio, nitko ima nameru da pravi. Ja sam pokušao nešto da uradim na tu temu, međutim, nešto malo su me poslali u gradsku opštinu Medijana, ali to je tu ostalo i ništa nisam uspio da uradim. Znači, šta nedostaje gradu Nišu? Samo neko da napravi organizaciju, a gospodin lepo kaže menadžment, onda taj menadžment može, odnosno ti upravnici, da idu po toj organizaciji, ali mora neko da im napravi organizaciju. Imam prijatelje koji to znaju mnogo bolje od mene, ima tu i nekih fakulteta i tako dalje. Eto, to je moj predlog. Malo ti ljudi koji znaju da prave organizaciju, da naprave gradu Nišu organizaciju kako grada se očisti i to bi sve lepo funkcionirao. Moram nešto da vas pitam, ostanite na liniji. Svi se mi pitamo zbog čega se ovo dešava u praksi s obzirom na to da je veliki broj ljudi zaposleno upravo u javnom komunalnom preduzeću Medijana, negde 1100 radnika tamo radi, a mali broj je angažovan upravo na ovim poslovima i otvara se pitanje zbog čega je zapravo košenje trave i dalje projektno finansiranje grada, piše se projekat, pa onda gradsko veće mora da usvoji taj projekat, da izdvoji sredstva za tako nešto. Kad je to sasvim normalna stvar, mislim, to mora da se radi svake godine. Ne, pogrešna tema. Znate, Medijana ima program i ima definisano šta treba da radi. I ona svoj posao odrađuje i mimo toga ne treba da radi. A grad je taj naručilac posla koji treba da tera Medijanu, odnosno da joj daje poslove da radi. A Medijana ne treba da zna da vodi računa o nekim stvarima za koje ona nije nadležna. Pa dobro, govorimo o košenju trave, o održavanju međublokovskog zelenila. To je projektno finansiranje, je li tako? Program rada JKP Medijane donosi gradska skupština i tako dalje. Kako ne, to znamo. Da. Onda neko treba da proveri da li Medijana radi po tom programu. Ako radi, onda je sve okej. Ali prljav grad Niš nema veze sa radom JKP Medijana. Ima veze sa programom koji donosi grad Niš. Ali niste mi odgovorili na prvi deo mog pitanja. Toliki broj radnika, 1100, imamo problem ove vrste. A to opet zamena teza. Dajte im po programu da rade, uposlite ih sve, imat ćete rezultate. Ne mogu oni da rade mimo programa. Ko ima pravo tamo da određuje da se radi nešto, a to nije definisano da treba da se radi? Dobro, hvala vama puno. Zvaćemo direktora Medijane da govorimo upravo na ovu temu. Hvala vam što ste javili da čujemo narednog gledaoca. Halo. Dobro večer, Dušice. Dobro večer, kako u Leskovcu? Kako da kažem, kišica malo pada i tako. Dobro. Gledano ovo, slušajući vas, ja pratim vašu emisiju izuzetno, i slušajući gospodina arhitektu koji je sve vreme dok je govorio, on je rezime celog njegovog govora se zasniva na osnovu ovog čoveka koji se javio, koji je radio u JKP Medijani, a to je: nema odgovornosti u sistemu. Niko nije odgovoran za ništa. A zašto to, Dušice? Radnici rade, ali radnici nisu odgovorni. Radnici šta im se naredi, oni urade. Ali onaj menadžment koji sad po novom je menadžment, ranije su bili direktori, i sad su direktori, ali dobro, menadžment se kaže, nemaju odgovornosti jer neće niko njih da kazni. Imao sam, dok sam radio u društvenoj firmi, pa sam posle bio preduzetnik sam, imao sam direktora koga nije htela pravnica, ja sam napisao prijavu, nije htela da potpiše, da mu odnese da potpiše to, da bi ga 10% kaznili, a onda su ga otpustili, pa to je bilo još 90 i nekih godina. Pa su ga otpustili, a onda su ga morali da vrate, sud ga vratio zato što je zakašnjena ta prijava od strane kasnijih. E sad, meni se dopada ovaj vaš gost. Ja bi nešto hteo da kažem, pošto ja od malih nogu, imam svojih 66 godina, od malih nogu sam, da kažemo, u izgradnji, radio sam kao dečak i nadalje.
Otac mi je donao iz Nemačke neki sistem, to sam govorio na jednog arhitektu u Beogradu na ovaj Happy televiziji. Morate mi prizvati, molim vas. Moram da ovo kažem. Završim emisiju. Da. Santno, ne mogu da stupim s njim u kontakt, ali trebao bi da on vidi, prosto doktorat može da se napiše na osnovu izgradnje, da naši ljudi izgrade sa malog gvožđa, a da ne brinu o zemljotresu i o lomljavini. Hvala što ste me saslušali, prijetno. Hvala vama, hvala. Halo, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Hteo sam da se uključim. U programu ste, uključili smo vas. Hvala. Izvolite. Halo. Dobro veče. Gospodine, slušamo vas. Halo, dobro veče. Dobro veče. Pozdrav Dušici i vašem gostu, arhitektu koga veoma cenim, Popović, ovde iz Duvaništa. Izvolite. Ja sam 66 godina u Nišu, živim, nisam rođen, ali se osjećam više nego Nišlija. Da. Žao mi je nekad kad pogledam ovako divan grad, da ne govorim na samoj poziciji gde se nalazi Niš i sa svojom lepotom i sa svojim arhitektonskim zgradama i da ne spomenem se o kulturi, da ne pričamo. Koliko je to uništeno, koliko ima spremom ispisanih raznih ružnih parola. Gledajući naše parkove gde i kad se postave klupe, to se uništavaju. Gledajući česme koje su sređene, koje gospodin takođe učesnik u tome, kome se ja u ime Nišlija zahvaljujem, koliko se trudi da pomogne svom gradu i svom narodu. Međutim, čudi me da nam je kultura od pre 66 godina sada ne da napredovala, nego nazadovala. Ja se radujem kad odem u neki mali grad, pa kad vidim one čiste ulice, parkove, a kod nas gledam neke ljude koji relativno gledajući gledaju vrlo inteligentno, pametni ljudi, ispred stanice gde otvaraju cigarete kutiju, on tu izbaci cigaretu, onda, mada na 3 metra postoji ona kanta za đubre. Imali smo pre par godina na samom trgu, onda prema našoj tvrđavi, one velike pepeljare sa onim peskom gde se pikavci, sad se svuda bacaju pikavci i žvake, to više, i to nam nedostaje. Reče pre izvesno vremena gospodin da to medijana ne, pa neki program, pa treba da joj se naredi. To je najveća glupost. Postoje u firmi, gledajte malo kulturu zapada, zna se ko je odgovoran, zna se ko treba da radi i ko je za to zadužen. A ne samo ovaj na ovoga, Petar da Đoko, još nešto. Sam naš grad, dok su nekada bili šetali policajci, dežurni, mnogo se toga manje dešavalo jer se ljudi plašili. Danas imamo jednu komunalnu policiju, da oprostite meni, više na manekene liče nego na koje ne vidim da imaju neke efekte u tome. Srce me boli za ovaj grad kad se pre neki dan snimali su, ne znam koja je televizija i naša. Ma to je lepota jedna. Ja sam uzdisao i plakao sam koliko mi je drago bilo. Da li ljudi to osjećaju? I da li ljudi koji žive u gradu Nišu ne osjećaju da je to njihov grad? Pa nije to tuđ grad. Hvala vam puno. Ne mogu do kraja da vas pustim. Samo još jedno uključenje i toliko što se uključenja tiče. Halo, dobar dan. Dobar dan, ali se čujemo? Da, izvolite. Pozdravljam vas i vaše gosta i ima apsolutno moju podršku svemu što je rekao. Meni treba mnogo vremena da bi se još nadopunio na sve to, ali igrom slučaja imam specifično zanimanje i radim sa turistima, sa strancima u našem gradu. Tako je. I njihovi su komentari razočaravajući kada hoće da vide medijanu, kada hoće da vide druge naše reprezentativne objekte, a oni su zatvoreni. Kažu, vaj, ja nemam odgovor. Samo toliko, ništa više, a imam još mnogo sitnica. Hvala lepo. Hvala vama, hvala vam puno. E sad, gospodine Redi, da se vratimo na ono što su rekli naši gledalci i mislim da je ključno ono što je rekao naš prethodni gledalac. Mi zapravo nismo svesni koliko je naš grad lep i kako zaista ga pojedinci uništavaju ne vodeći računa. Zaista ovde je klima fenomenalna za razliku recimo od nekih drugih zemalja gde klima nije savršena, pa su oni uredili zapravo gradove po svojoj meri i tako dalje, a mi ovde ne vodimo računa, ne vodimo dovoljno. Dakle, ne smemo da generalizujemo, je li tako? Ali tako je i pri kraju smo emisije da vidim, da čujemo... Samo jednu rečenicu vezano na tu temu. Znate, ja sam se iz Graca vratio pre 3 godine otprilike i igrom slučaja, kažu nema slučaja, nego je to neko programirao, vidio sam jedan prelepi film Niša iz vazduha. Predivne slike, prosto znate ono da vam odmah priraste za srce kao grad. Međutim, opet
igrom slučaja, tog dana sam krenuo od tu gde stanujem u centru do pijace i doživeo nekoliko kulturoloških šokova. Da, onda sam shvatio da mi u stvari naš grad ružimo na tom mini nivou. Da. Dakle, generalno je on prelep i sa svojom strukturom, da, sa položajem, sa rekom, sa klimom, sa ljudima koji su pristupačni, veseli, šarmantni, spremni da pomognu i tako dalje. Bila je nedavno jedna reportaža nekog stranca koji je predivno opisao naš narod. A s druge strane, susrećete se sa podignutim pločama gde možete da slomite glavu, sa pikavcima tu u samom centru. Ja imam jednu Facebook stranicu gde sam stavio kao pozdrav ekologiji, znate, u samom centru, firma koja bi ne bi smela da dozvoli sebi tako nešto. Sve one rupe od, inače, lepog popločavanja su pune pikavaca. Dakle, jedan krajnje ignorantski odnos prema sredini u kojoj živimo. Dobro, a kada govorimo o arhitekturi grada Niša i ovoj novogradnji, kako to ocenjujete? To je vrlo ozbiljno pitanje, zapravo zahteva jednu celu emisiju, pitanje pojedinačnih lokacija. Mislim da pucamo sebi u nogu, da će nam se to jednog dana ozbiljno osvetiti. Znate, to projektovanje lokacijskog tipa, zapravo, ja mogu da vam sad navodim, ali nema vremena, pojedinačne lokacije gde su se u nemogućim uslovima digli mastodonti od građevina sa po 70 stanova i više. To znači puta 3, 210, čitavo jedno selo se napravi na placu na kome skoro da nema dvorišta. U okruženju koje su potleušice, male zgradice ili neke novokomponovane, dakle nikakve šanse skoro za neku kvalitetnu dalju izgradnju. Znate, to su ozbiljni problemi koje, nažalost, izmiču iz rakursa opšte, novinara, bilo koga, Zavoda za urbanizam, to prolazi pored nas. To je nešto što može da nam se gadno osveti. Jer vi u strukture koje su pravljene da budu jednoporodične zgrade, vi uvlačite zgrade od po 5-8 spratova koje imaju enormni broj i automobila i drugih potreba, da ne govorimo o infrastrukturi koja se enormno opterećuje. Jednog trenutka će se postaviti pitanje totalne rekonstrukcije te mreže koja postoji na tom prostoru. Jer neko sledeći će reći, ako ste mogli njemu da date, zašto ja na susednoj parceli ne bi mogao da gradim? Ko je taj privilegovani koji je to dobio? Da. Znate? A čekajte, ko je u ovom slučaju nadležan konkretno? Sekretarijati, je li tako? Oni koji izdaju dozvole, je li da? To je čitav jedan lanac, ja se dugo ne bavim tom vrstom delatnosti. A ko bi trebalo da razmišlja dugoročno ovako, na način na koji vi razmišljate, ono kao da li je to normalno, da li će to predstavljati problem u budućnosti i tako? Ja to generalno govorim zato što kao građanin to vidim. Dobro, dakle, i neko bi također trebalo da razmišlja unapred šta će biti za 20-30 godina. To je sigurno s jedne strane sekretarijat za prostorno planiranje ili kako se on zove, planiranje i izgradnju. Da li postoji neka direkcija ili sad ne postoji više. Zavod za urbanizam, naravno, svakako. Gradska vlada, svakako. To je jedan lanac koji se, da tako kažem, gradski urbanista. I on, naravno, sa stanovišta. Ali to je jedan vrlo složen problem i mislim da smo ga već dobrim delom ispustili iz našeg pogleda na grad i da je krajnje vreme da se trgnemo i da kažemo to tako dalje nas vodi u propast. Vi danas, Dušice, imate ulice koje su prepune automobila gde ne možete, ako stanujete u nekom tom delu, nemate gde da parkirate. Je prostor, znači, nema, prostor je, nije nešto što se rasteže. To nije žvakaća guma pa da je rastegnem. On je fiksan i takav. Hvala vam puno na gostovanju u današnjoj emisiji. Drago mi. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Između redova, ostanite i dalje uz program Belimi televizije. Vidjet ćemo se ponovo sutra u 18.15. Prijatno.